ja sam došla na ideju, događanje, ljudi su se spontano organizovali, ja sam znači neko ko je inicirao ovaj priču. Biće bendovi Spirit, bendovi Spirit, četiri bendovi. Izvinjeni svim učesnicima, svim članima bendova, ja zaista ne znam imena, sva imena. I da će ovo biti još jedan niz manifestacije i da ćemo da skupimo dovoljno pare da Luka može da ovaj, da bude jedan dan. Jeste, ja mogu da kažem da Zuru treba da bude ovo je tek deo onih koji su bili zainteresovani za učešće ljudima, sam se ovaj mali običan čovjek koji ima gura ovu priču, nisam znala i kako mnogo njih se javio sa idejom. Ja nisam bila u stanju od ovog puta, ispunila sam njih uključenja, ali nadam se ovaj ići ćemo dalje.